Što se tiče javne nabavke za komprimovani prirodni gas i energent koji mi koristimo već unazad nekoliko godina, javna nabavka za najpovoljnijeg snabdevača tim gasom je završena i trenutno se nalazi u fazi stručne ocene Komisije za javne nabavke. Ja očekujem u narednih par dana da ugovor bude potpisan i da mi imamo obezbeđenog dobavljača za komprimovani prirodni gas i da možemo na vreme da počnemo grejnu sezonu. Što se tiče ugovora sa našim dobavljačima, naravno kao i svaki ugovor, trebalo bi da ima neku garanciju, ali vidite u kakvoj se situaciji nalazi ceo svet, tako da mi smo svakako spremili neku rezervnu alternativu. Svi znamo da mi u svakom trenutku, odnosno bukvalno nam treba par sati da bi promenili energent i pokrijemo naše postrojenje na mazut. Zato smo sada, čuli ste na Skupštini, izmenom i dopunom plana i programa našeg poslovanja opredelili određena sredstva za prevoz mazuta, ako zbog poremećaja na tržištu ili poremećaja u snabdevanju ili eventualno ekonomskom opravdanošću da koristimo mazut, da budemo spremni i da možemo u svakom trenutku da pokrijemo i naše postrojenje na mazut. Što se tiče, ja sam i u malopređašnjom izlaganju i obrazloženju poskupljenja cena naveo da je to izuzetno malo povećanje cena u odnosu na situaciju i na poskupljenje energenta. Mi smo planom i programom pre nekih 20 dana kada smo bili u obavezi da uradimo izmenu plana i dostavimo Skupštini predvideli cenu trenutnu komprimovanog prirodnog gasa ispitivanjem tržišta, međutim ta cena se iz dana u dan menja. Vidjet ćemo kako će proći javna nabavka, ali to će biti i nekoliko dinara više od toga, tako da dolazimo do toga da je naš trošak za energent u odnosu na prošlu godinu bit će veći za nekih 30%. Mi smo cene podigli za svega 12,5% i naravno obratili smo se osnivaču za dodatnu subvenciju za održavanje likvidnosti, nabavku energenta i izmirenje onog čuvenog KFE kredita iz koga polako izlazimo. Za dodatne subvencije ja se nadam da će nam grad to odobriti i da će koliko god ovo poskupljenje bude udar na naše korisnike, mislim da to nije preveliko povećanje u odnosu na situaciju u kojoj se trenutno nalazimo.